Dobar dan, društvo, i dobrodošli u Vlogmas broj. Opet ne znam koji je datum. Vlogmas broj 29. Pogledajte, prijatelji, od prelepog vremena trava je porasla, moj brat mora da kosi. Znači, trava je baš porasla, tako da Alen kaže ide da kosi. Vanessa je negde s mačkama, to je s mačkom i sa kerovima, igra se. A ja ništa, eto prijatelji. Išla sam kod zubara, isplombirao mi je jedan zub, to je dovoljno, ostatak ću kad budem ponovo došla. Šta je to, igrica za mačke? O, Vanessa. Ejde, gledaj. Ta mačka jedva čeka da ti odeš za Švajcarsku. Ja i Seka idemo sada. Gdje? Kod drugarice jedne moje, što smo išli zajedno u školu, u razred. Kod Dragana? Naj, kod Sandre. Ja to ne. Pa dobro, eto, igraj se sa mačkom, šta ti radim? Vidite? Aj, ljudi, dan je prošao tako kako. Evo, napokon su otvorili klizanje pre nego što treba da idemo za Švajcarsku. Ima muzike, malo ću da snimam, malo neću, idem da nađem Vanesu. Nažalost, nema broja za Vanesu, sutra će doći. Sve su, puno dece ima i onda ovaj... Nema broja, sutra će. Biće živa muzika. Ljudi, od koleginice smo došli i ovaj, idemo, došli smo na klizanje, ali eto, ćorak. Idemo sada u ulicu novogodišnjih igračaka. To nisam ni znala da ima Milena. Igračaka! Vidi kako ste lepo, baš su lepo okitili. Ulica novogodišnjih igračaka. Nisam ni znala da ima. Pogledajte, ljudi, kako je ovo lepo. Je lepo, Alene? Jako. Ljudi, oni mi se ismevaju. Valentina i Milena mi se ismevaju. A meni lepo. Jao, jel mogu i ja? A gdje je Vanessa? Vanessa, stavi kapuljaču, sreća. Stavi kapuljaču. Aj, sedni ovdje, vidi kako lepa stolica. Oho, kao da mrazica si sada. Je li prljavo ili je mokro? Lepota. Aj, siđi. Tu ima jako puno stvari.
Valentina i Vanessa se vozile u ovome. Polako nešto ide. Ljudi, ovako lepo ni u Švajcarskoj nije. Sram ih bilo. Boga mi vam kažem. Kao Švajcarci šparaju struju. Baš je lepo. Gde su moji? A, eno su. Sombor. Smrzla sam se, ljudi. Jao, Vanessa! Jao! Jel ti je lepo? Baš je lepo, jel da? Pogledajte jaslice. Baš je lepo. Vanessa, šta je ovo? Šta je? Veće nego tvoja glava. Jo. Verujem ti da je fino. Uživaj. Evo, prošetamo malo glavnom ulicom. A ljudi ima ko da je, ne znam ni ja šta. Grad pun, pun. Ovo mi inače moj ludi brat. Brate, tvoja glava smeta. Gradsku kuću hoću da snimi. Županija, Livija, inače nije gradska kuća, nego županija. Županija, pardon. Županija. Dobro, desi se nekada i sestra pogreši. Gradska kuća je tamo nazad, ovo je županija. Molim? Opština. Evo nas, stigli smo kući. Vanessa je jedva čekala da stignemo kuće. Ste videli, ljudi, kako me Valentina uplaši iza ćoška? Jeste videla kako me Seka uplašila? I naravno, ljudi, sada čekamo picu. Ako je neko gledao letos, video je kako naručujemo, tako da ćete videti i sada. Ja ne znam, 4-godišnja doba ili ne znam kako se zove. Jao, živote. Duba, vidi šta ja sad radim, vidi. Čekaj da te poveća malo svetlo, evo ga. Jao. Sa ustima. Lepa moja. O, brate. Čekaj. Pizza Manoli. Ajde, otvori, iznenadi me. Oh my god. 4-godišnja doba. O, a Vanessa najviše voli ovo. I ovaj. A ovaj nisam nikad volio. Kako je lepa pizza, pogledajte, ljudi. Baš. Mmm, njami, njami, njami. I Vanessa, kakva je pizza bila? Dobro. Jesi se najela, srećo? Ti malaš nešto. Ušter. Za šta? Samo tako? Zato što to su mi. Aha. Ovo bojite se od Deda Mraza dobiti. Od Deda Mraza? To je neki dobar Deda Mraz bio, ha? Aha. Jesi lepo uživala u gradu? Da. Bilo je super, ha? Samo nije... Ovi, broj imali tvoj, jel da? Da. Morat ćemo sutra ranije da odemo, da zauzmemo mesto i da ti uzmeš svoj broj. Da, sutra idemo u 5,
Nisu se oni dobro organizovali, pa zato je tako bilo. Uno, šta kažeš za Uno? Ti si jedno magarac ispala, ja sam dva put. Ja nisam, mislim, pobedila, ali mislim da sam drugi bio. Jednom si bila druga i jednom si bila zadnja, a mama je bila dva puta zadnja. I jednom sam valjda druga bila, ili treća, ne znam. No, nije ni bitno, imali smo zabavu, jel da? Ja sam napolje bila malo kod cicike, onda ono kod mene, to sam, ja sam ju uzela i onda sam ja ka uzela nju i tako radila i onda je skoro spavala. Jao, baš lijepo. I imam ovo karton zato što ako crtam je tako. Da ne bude se, da se ne preslikava, pa da. Tako. Svaka čast, Miki. I to sam ja cijela Christmas. Ovo. Svaka čast. I ovo sam nešto. Odlično. Svaka čast. Sada ću binu nacrtati. Ajde. Evo, prijatelji, večera je završena. Kao što ste vidjeli, pizza je ogromna. Ostalo je još za doručak. Posle pice smo igrali Uno. Dva puta sam bila magarac. I Vanessa jednom. Tako da, baš smo se lijepo danas proveli. Izašla sam da zapalim jednu. Idem se sređivat i idemo spavat. Tako da, prijatelji, želim vam laku noć, pa se čujemo sutra. Ćao.